Lolice, dobar dan želim tebi i svim gledocima Radio Televizije Vranje. Naša ekipa nalazi se danas u opštini Medveđa i mi smo prisustvovali i zabeležili primopredaju jednog specijalnog vozila od strane vlade Japana. Ovom današnjem događaju u opštini Medveđa prisustvovao je državni sekretar u Ministarstvu građevinarstva saobraćaja Dragan Stevanović i imamo tu čast da razgovaramo sa njim danas. Gospodine Stevanoviću, pre svega čestitam na ovom imenovanju i kao što ste vi malo čas i rekli u svom obraćanju, ovo vam je prva radna poseta, je li tako, sa nove pozicije? Hvala prvo na čestitkama i u pravu ste potpuno, kao što sam rekao, imao sam čast i zadovoljstvo da svoju prvu radnu posetu krenem u stvari odavde sa juga, sa našeg juga i verujem da ću u svom obavljanju ove nove dužnosti apsolutno ili uglavnom biti zadužen za projekte koji se tiču ili dotiču oslanjaju na jug Srbije iz različitih oblasti. Naravno, tek je sami početak, očekuju se i neka nova imenovanja nekih novih kolega ili državnih sekretara, odnosno pomoćnika, konstituisanje ministarstva i da već od narednog ponedeljka krenemo mnogo hrabrije, značajnije i jače da radimo posao iz nadležnosti ministarstva. Ali kažem, bila mi je zaista čast i zadovoljstvo da danas budem sa ambasadorom Japana u Medveđi, da budem sa svojim kolegama i prijateljima u opštini Medveđa. Ovde smo već dugo prisutni, sarađujemo, radili smo dosta toga zajedno i zaista mi je zadovoljstvo što su evo upravo oni odabrani da dobiju ovu donaciju Japana. S obzirom da su komunalne delatnosti u nadležnosti Ministarstva građevinarstva, zato smatramo da nam je danas upravo mesto ovde u Medveđi, jer ovo su male stvari, možda po vrednosti koliko koštaju, nekih 75.000 evra, kada to gledate iz ugla ili iz prizme Beograda, odnosno vlade Republike Srbije, ali znate, kada uzmete obzir ili izmerite snagu i intenzitet budžeta u ovoj opštini i sagledate realno probleme sa kojima se suočavaju na dnevnom nivou zbog svog geografskog položaja i generalno ekonomske situacije, onda ovo svakako ima mnogo značaja i mislim da će ovu mašinu koju su dobili zaista umeti da koriste na adekvatan način i da će građani koji su direktno upućeni i na opštinu i na komunalno preduzeće zaista od iste osetiti koristi. Ono što je dobro jeste da je konstituisanjem nove lokalne samouprave prošle godine u Medveđi u stvari započeti i da kažem, oni su ušli u postupak restrukturiranja tog javnog preduzeća i mislim da će im ovo apsolutno biti jedna podrška za te njihove namere, da će i kvalitet i efikasnost preduzeća i njihovo pružanje usluga da se podigne na jedan viši nivo i ja im u tome zaista čestitam i želim im svako dobro i naravno, kao što sam im malo pre rekli, imali ste priliku da čujete da budu posvećeni, da rade mnogo, da traže, da se ne stide, jer zaista zaslužuju i ovaj narod, ali i oni kao rukovodstvo zaslužuju podršku i japanske vlade i države i naše države, ali i svih ostalih koji su spremni izlaze u susret i da pomažu. Gospodine Stevanoviću, mi smo već navikli, da tako kažemo, sa juga Srbije, dok ste bili na poziciji državnog sekretara u Ministarstvu privrede, da ste zaista pomagali, koliko je bilo u vašoj moći, razvoju privrede na celokupnom, dakle, jugu zemlje. Primer konkretno za Vranje jesu Simpo i Jumko, konkretniji nam nisu potrebni. A sada smo čuli ovde jedno pitanje od naše koleginice, kakva će biti, da li će se ta praksa nastaviti sa ove nove pozicije u Ministarstvu građevinarstva? Možda je i moja sreća što su ta dva ministarstva onako srodna. Po svojim gabaritima Ministarstvo građevinarstva je zaista veće. Ima više sektora, mnogo veći budžet, mnogo su, da kažem, ozbiljni projekti koji se rešavaju, odnosno koji su u nadležnosti ovog ministarstva i koliko god da mi je zadovoljstvo, to je na neki način i izazov i jedna velika obaveza i koliko god da sam spreman da se ih prihvatim ili uđem u koštac sa svim novim izazovima ili poslovima koje će ministarstvo i posao sa sobom da donesu, zaista ću se potruditi da budem odgovoran i da tome priđem ili pristupim na jedan studiozan i ozbiljan način. Činjenica je da smo kroz Ministarstvo privrede mogli mnogo toga da uradimo i mogli da pomognemo i tačno je, pomenuli ste i Simpo i Jumko, ali mislim da i oni nisu jedini koje smo pomogli. Podsjetiću vas da je Ministarstvo privrede dalo snažnu podršku i Teklasu koji je došao u Vranje, Hajeksu koji je došao u Vranje, mnogim drugim privatnim investitorima koji su započeli svoje poslovanje, ne samo u Vranju, nego
ne znam, u Surdulici, Alfin, Pogon, pa u nekim drugu Vladičinom Hanu, Teklas i neke druge kompanije, pa sad redom krenemo prema Leskovcu i prema Toplici. Zaista je veliki broj investicionih projekata koje je Ministarstvo privrede podržalo. Naravno, radili smo i dosta infrastrukturnih projekata, samo smo recimo u prethodnih nekoliko godina na teritoriji Vranja, Leskovca i Niša realizovali 28 infrastrukturnih projekata koji su bili isključivo u funkciji poslovnih zona, industrijskih zona, odnosno unapređenja poslovnog ambijenta u ova tri grada. Sad će svakako biti mnogo prostora za podršku. Neki od projekata koji se nalaze u nadležnosti ovog ministarstva u Vranju su već realizovani. Tu vam govorimo o projektu realizacije kanalizacione mreže i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda koje Srbija sprovodi u saradnji sa vladom Savezne Republike Nemačke, odnosno preko KfW, Nemačke KfW banke. Ali kao što sam i malo pre rekao, ono što je za mene važno jeste da je u agendi tog velikog nacionalnog projekta Čista Srbija 16 u ovom trenutku, što ne znači da brojka neće biti veća ili se brojka neće kroz vreme povećavati, je 16 opština sa juga Srbije. To je brojka koja je, čini mi se, značajna. Kad kažem 16 opština, to je od Pirota do Preševa u ovoj internaciji, u ovoj fazi, i vrednost projekata u ovih 16 opština biće preko 400 miliona evra. I morate da priznate i vi i naši gledalci da 400 miliona evra će biti investirano ili, kako mi to žargonski kažemo, upumpano na jug Srbije. Mislim da su to značajna sredstva, da će za taj novac biti angažovana neka građevinska ili ozbiljna građevinska operativa i cela logistika koja će to da opslužuje, što je jako značajno za podizanje i ekonomskog rasta, ekonomskog standarda kod nas na jugu Srbije. Rekao sam i malo pre, negde oko 800.000 metara mreže kanalizacione će biti postavljeno, 16 postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Tako da, to su velike i značajne stvari, one život znače. Pored toga što pokreću ekonomiju, pokreću i generišu rast, one svakako podižu kvalitet života ljudi koji žive ovde na jugu Srbije. I ne zaboravite, a to je ono što predstavlja neraskidivu vezu Ministarstva građevine i Ministarstva privrede, to stvara jedan ambijent koji je mnogo atraktivniji i privlačniji za sve one koji žele da ovde počnu da žive, i ne samo da žive, nego i da rade, da ostanu, da grade svoje porodice. Važno je reći takođe, možda sam malo važno je reći takođe da se pored putne ili te saobraćajne infrastrukture, dobar deo je završen. Istočni i južni krak koridora 10 je rešen, put kroz Grdeličku klisuru, mi sa juga jako smo ponosni na ovaj autoput. Međutim, ono što je sad važno, kreće se sa autoputem, odnosno već je počela realizacija autoputa od Niša prema Prištini, odnosno prema Merdaru. Pomenut je malo pre i ovde u razgovoru sa novinarima i državni put koji preko Radan planine, koji je od nasušne potrebe i značaja za ljude koji žive u tom pustorečkom kraju. Postoji još mnogo državnih puteva, nižih redova od autoputa koji će se kroz vreme raditi i koji će nam biti target ministarstva u narednom periodu. I ja mislim da je to jako dobro i da će to doneti takođe novi kvalitet života ovde na jugu Srbije. Pomenuo bi takođe železničku infrastrukturu. Znate da je država krenula sa izradom projekta tehničke dokumentacije za železničku prugu koja će ići od Beograda do Preševa. U prvoj fazi će to biti Beograd-Niš, 230 km, i vozovi će od Beograda do Niša ići brzinom 200 km na sat, kao što sad ide Soko od Beograda prema Novom Sadu. Istovremeno se radi i projektno-tehnička dokumentacija za deonicu od Niša do Preševa, i to će za nas na jugu Srbije, znate šta da znači, da 160 km možete da sednete u voz i da se recimo iz Vranja vozite do Niša, za koliko to, pola sata, za 20 minuta da stignete do Niša. Beograd će nam biti bliži, cela Srbija će nam biti bliža, ali nije to najvažnije. Najvažnije je da ćemo i mi njima biti bliži, da će i Beograd i Zapadna Evropa i ceo svet od Niša na niže mnogo lakše da dođe i u Vranje i u Leskovac i u sve opštine, ova naša 2, 3, 4 okruga. I mislim da kao država, kao vlada, kao ministarstvo, zaista na tako nešto možemo da budemo ponosni. Ovi projekti očekuju iz početak svoje realizacije 2024. godine, kad bi trebala bude gotova
projektno-tehnička dokumentacija. I ono što bi svakako podvukao i istakao ovde je važno da je to motivisalo i nateralo lokalne samouprave koji su akteri izrade projektno-tehničke dokumentacije da podižu svoje administrativne kapacitete, da rešavaju neke probleme od imovinskih pa svih ostalih koji su neophodni i za plansku dokumentaciju i projektno-tehničku. I mislim da sve ovo zajedno podiže kvalitet života kod nas na jugu Srbije i mislim da s vremenom zaista zaslužujemo da budemo deo porodice najozbiljnijih i najrazvijenijih država, ako ne šire, da svakako u Evropi i na evropskom kontinentu. Hvala vam puno i samo, evo, još jedno, nećemo vas više zadržavati, s obzirom da se prvi put ovako sada susrećemo od kako ste imenovani za državnog sekretara u novom ministarstvu. 10 godina ste bili u Ministarstvu privrede. Da li ste zadovoljni? Čuli smo, mnogo toga je urađeno, mnogo toga će se tek raditi. Da li ste vi zadovoljni sada sa ovim poslom? 8,5 godina sam bio u Ministarstvu privrede, 1,5 godina sam bio u regionalnom razvoju. Znate kako, čovjek uvek može da uradi više i bolje i uvek se preispituje da li je mogao nešto bolje, jače, više, brže, ali generalno kad napravite osvrt i kad vidite šta se sve izdešavalo u tih 8,5 godina, pa ne bih baš rekao da i nisam neki trag ostavio ili da ne budem sad pretenciozan i da sad sebi dajem neku ulogu koja realno možda i ne pripada, ali bio sam deo tima koji je predvodio predsednik Vučić, vlada Republike Srbije koja je sledila njegovu politiku, koja je sprovodila politiku vlade Republike Srbije. Mislim da smo zaista napravili ozbiljne iskorake i dobre stvari smo uradili. Otvoreno je mnogo radnih mesta, napravljeno mnogo puteva, sanirano mnogo škola, sanirano mnogo bolnica, kliničkih centara i tako dalje, ali ako me pitate da li sam zadovoljan, jesam. Ozbiljnih fiskalnih, da kažem, rizika i problema koje je Srbija imala do pre 10 godina, ona više nema. Kroz privatizaciju su rešene velike, velike, da kažem, rak rane srpske ekonomije. Pogledajte, danas vam je Bor drugi grad u Srbiji po prosečnoj zaradi, a do pre 7 ili 8, 5 ili 6 godina bio je grad u koji niko nije teo da ode, sem ako baš ne mora tamo da ode. Leskovac se promenio, Niš se promenio, u Nišu je otvoreno 7 ili 8 fabrika za to vreme. I onda, znate, kad budete deo jednog takvog koncepta, jedan deo takvog tima, ne možete da ne budete srećni i zadovoljni, ali svakako uvek ima ono, ali možda smo mogli još nešto dodatno da uradimo, svakako ima vremena da to ispravimo kroz nove nadležnosti, nove poslove. Ja ću se zaista truditi da u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture dam svoj maksimum kako bi i ja radio onako kako se od mene očekuje, ali kako bi, ali da prosto i očekivanja ljudi uz čiju podršku sam tu gde ja sam i došao, da zaista budu opravdana. Hvala vam. Hvala vam.